Srećno, momci. Hvala. Bravo, ne okreći leđa. Više, Mare, više, to je, još! Ne druga, ne žuta. Bravo, agresivno! Bravo, dojela, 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 Aleksa, pazi! Aleksa, igraš zadnje gvezdno, nemoj da mi lutkaš! Daleko je to, Veljo. Ajde, priđemo tu. Savo, ne smeš da uđeš u 16, Savo. Ajde, zatvori Maniću pas na stranu, Maniću. Maniću, zatvori pas na beka, okej? Okay? Maniću, zatvori pas. Vanja, priđi gore, Vanja. Ajmo Moramo jako do kraja sad, 0-0, ej! 0-0!
igraš sredinu, ti si non stop ispred Vanje, ej! Aleksa, igraš zadnji šest, Aleksa! Prva! Ajde, Savo, ajde, Savo! Mare! Bravo, Maki! Mare, korekcija, Mare! Još, još, još! Piš ti, Vojo! Šešće! Guraj! Guraj! Zafire, pa kreni na nju što si stao! Aleksa, nećeš levo, pitaš lopera, Aleksa, nećeš levo. Ajde, igre, ve! Ne ispadaj, Pucu! Bravo, bravo, bravo! Ne, imam dva koraka napravim da uzem lopu, jeli? Ajde, ajde, ja sam iz Ebi, iz Ebi. Mirno! Alman! Polako, bradaš! Filipe, samo korak ranije! Vratit, Soni, vratit ću! Tu, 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 tu! Polak, da ne vrati! Ti, Bola, sad si! Bola, šut, šut! Šut! Ti, ajde, ajde, ti, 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 ti! Maniću, a što ne potrčeš za njima, Maniću? Može, Soni! Evo mi, šut! Šut! Dobro, namraj! Filipe! Filipe! Gora, ti stoji sada i gledaš ga, brej! Šuti odatle! Sada, Soni, levo, levo! Ispadaj! Ej! Bravo, Pucu! Bravo, Pucu! Bravo, Pucu! Bravo, Pucu! Bravo, Pucu! Peco, možeš da ne napisite! Da, da, da! Ne, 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 ide šut! Namesti ti loptu, Peco! Tu je tu! Spremi za odbitak dole, Vojo! Petko, još vamo, Petko! Dobro, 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 Beži široko, Maniću! Bliže, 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 bliže! Bliže! Bravo, Mare! Ajmo, brže, ajmo, Vojo! Ajmo, traži je! Beži gore, Savo! Igraj se! Ništa sad! Samo igraj! Ljubinko, nadaj se! Dobro, ajmo, dođi ti igraš opet, dođi ti igraš opet. Tako, mirno, mirno. Pićo, još, još, dole, zapire! Tako, mirno. Kako smo joj? Ovo, sačuvaj. Jedaj tamo. Ajde, Savo, ajde, Savo. Ajde, ajmo nazaj, devaj. Dačo, smanji dodine. Bliže, bliže. Uvukli smo se, odbrana, uvukli smo se. Ajde, Savo! Dobro, ajmo, ajmo dalje. Savo, ovo je po meni se malo, Savo. Peco, kad imaš ovdje, gazi odmah jedan na jedan. Nemoj da vrati, sad blokiraj ti! Bravo, Sam, smirno. Gledaj druga, gledaj Linka. Leđe mala. Gazi njega, gazi njega. Stiži gore, Vanja. Dobro, ajmo priđemo tamo, ajmo priđemo tamo. Bravo, bravo. Alo, izbija.
faul, mai faul! Samo igraj, samo! Mati! Ajmo, napade pa gore, napade pa gore! Ajmo, Ljubinko! Ajmo, Ljubinko! Bravo, Ljube! Samo, ajde napadnemo, samo! Druga! Druga! Jedan, ajde Maniću, ajde, ajde Maniću, gledamo je Maniću, treba da igramo futbol, Maniću. Jeste, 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 Voja, nemoj da ubeš, dobijaš karton, jeste. Ne pričam, gledaš lopšte, ne trudiš se uopšte. Ej, bez ruku, bez ruku! Ajde Vanja, ajde Vanja, ajmo! Ipak ice! Dobro, Piću, Biko! Ajmo Vanja, do kraja! Do kraja Vanja, priči veza! Brže, brže, premaš! Tako, ajmo Piću! Brže, brže! Pazi preko, ti Petro, ti Petro! Bravo, Polak, bravo, bravo, Rašini! Rašini, Loviću! Ule, ne paralelna! Blokiri liniju pasa, bravo! Ule, ule! Peco! Peco! Svaki put hoće da odigra beku, samo tu liniju pasa blokiraš, tako ga napadaš sa te strane! Polak!
Kreni se, ako nemaš nikog, slobodno šut, idu u prijemu. Yes, bro, pa kinji. Bliže, bliže, bliže! Daći ti sam, daći ti sam! Bravo! Evo je, bravo, buco! Zadrži je palak! Ma dvojica je, pa! Pozdravljaju gore, mare, mare! Mare, brži mu daj pak! Naša! Dajte ti! Jednostavnije to samo! Sve okej, samo to jednostavnije! Vuče ga! Da, jej! Bojo, bojo! Maksi, ajde ti iz ruka! Bojo! Samo go pogod! Spremi se za ulazak! Peco, beži! Tu, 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 Peco! Tu! Tu, Peco! Spremi se da uđeš! Kaže ti samo... Ne, stari tu loptu unutra, bro, alo, bro. Ama igrače, ej! Ko je uzirao? Bravo! Bravo, ostavi teren, crveni! Peco! Bravo, Buco! Ajde, Maniću! Bravo, Buco! Još polak! Hoćemo izmenu? Da. Izmena... Dođi ovde, ovde. I zamenite marker s nekim drugim, taj ti je baš loš, skini ga. Dođi tamo ovde i uzmi od drugara. Savo, dođi, dađi. Staneš tamo. Dođi ovde. Peco! Dođi ovde, posto brani imaš. Na šestu, sam se okreni, se šutnije čoveč. Možeš marker, napravo pa tek onda uđeš. Sad ovo kad si odigrao Davidu poslednje. Pričaj bre, da li leđer sam ne zna. Šta može? Hajde, kolas! Bilo ti! Tu sjeci! Ej! Bliže! Deka! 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 Imaš je... Bravo! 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 Ajmo vrati, dajte, dej! Tako si igra bez faula, dvije dvojice... Bravo, Lube! Bravo, Pavlaka! Ujo! Ajde, Polak! Brže! Ajde, Maniću! Ajmo, izađi! Izađi! Ajde, izađi! Ajde, izađi! Ajde, izađi! Ajde, izađi! Ajde, izađi! Ajde, izađi! Što ti mataš, kaži, ne mogu!
Tu ti treba da mu daš jednu i dobar. Pa svi su pametni sada. Uco, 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 uzmi lop, uzmi lop, Pavlaka, beži tu. Još samo tu ti ćuti. Moram mu kaži da li ima leđa, Afine, napadaj lopte, ima da čekaš! Ne vraći u sredinu! Ti Pavlaka izvedi, Pavlaka ti izvedi! Sad je našao nevoj, opet pripušao život u nas. Ajmo, ajmo, ajmo.
Idi do kraja. Na 16 pa krećete. Hvataš lopu, držiš je za sebe. Svaku lopu nešto odbija.
Bravo, Mani! Bravo! Pavle, pa ti nogo. Ajde, Biko, ajde, Biko. Evo, Maniću, ajde, Maniću. Opet ti kaže, spojao si na liniji, gdje će bez kola? Lazare, Lazare, pa ti seke svoje se pa. Izađi, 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 izađi. Ajmo izveđi. Dobro. Treneru, koči, treneru. Treneru, koči.
hoće? Puca, puca, beža! Ti odmah, ti odmah. Dajmo kostu prene, brzo, dajmo kostu prene. Hoćemo odmah. Može, da. A bukvalno sam još ovoj pauze, tako da... Ej, evo sad i pauze. Ajde, be uluši! To odigraju ovo i kraj. Evo još kraj, kraj. Ajde, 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 ajde. Ajmo Vojo! Ajde napadnemo, ajde napadnemo! Skoči, Vanja, tam. Dvojica su dovoljna tu, ajde. Ajde, napadnemo loptu. Bravo, Aleksa. Bobi, beži iza gola, Bobi! Zadnji igrač, ne vjerujte. Nikad više voli na bodu, nema veze, samo mi dajte gol.
Mićo! Daj, Pjetro! Idi, idi, idi! Daj, ajmo, ajmo, Mare! Pa nemoj da skaskamo tu, izajte ide! Drugo,
Imaš loptu. Loviću, ovo je sve od tebe, vidi, ti ideš peške, on ide, udara jednu, a ti ideš peške nazad. Odmah. Ali će vidjeti sljedeće medije, ko će mi tražiti. Dođi polem, dođi da fire. Ajde, bako isto. Eto, ulazi smo u sredinu, špic. Špic? Da, Lekiću. Jedan može, jedan može. Vojo, šta ćeš ti tu, Vojo? Danje gvezdno igraš. Gdje si gore, bre? Ti
Ajde! Moja ide ti ovdje to djeve. Pa će tu, pa će tu poslije pa budu. Čisti! Pavlaka! Ajde, lovit ću, naš
Dođi, Mare, dođi. Lube. Vojo, mišiš na štopere? Jedan može, duđe dvojka izašla. Može drugi. Čekaš samo sad, da? Dođi, Tomo, dođi, Mišo! Centriraj! Gore, ajmo svako igrač! Znaš ti marker, blak, stajem stulo, počiš marker. Ti možeš. Marker ti treba. Ajde, brže, uđi, ajde. Marker ti treba. Čisti. Ajde, ajde. Ajde, pade, ajde. Bravo.
Jesu, tačno 5 minuta ranije.